Projekat se zove Podrška za novi početak, podržan od strane GIZ-a u okviru programa Migracije za razvoj. Program je deo šire inicijative Povratnike u nove šanse Nemačkog saveznog ministarstva za ekonomsku saradnju i razvoj. Pozvala bi sve Rome koji su povratnici da dođu naredna dva ponedeljka, to je 31. januara i 7. februara. Mogu se svi javiti u kancelariju udruženja Roma Ruma, i to jest u Železnička 22 u zgradi Vojnog odseka.